Ja sam ili vozim ovako i bukvalno kako idem, to neki auto nisu mogu da obiđem i ne gledam tu mi govore koč koč, ja mislim malo sam pokovni. Ja sam nam ispričao jednu priču koja mi se desila još u septembru, krajem septembra se desila ove godine. Bili smo na svadbi u ženiku, neka familijarna velika svadba. Baš je bila velika svadba, bilo puno kole, puno vozača i svega. Velika, velika svadba u ženiku. I znate kako ne ide običaj, nešto prvo ideš kod kuće, pa ne ideš, pa nije ni bitno. Uglavnom, bili smo na jednoj lokaciji, tada smo na sljedeću lokaciju i prolazilo, ono ja sam osjećaj koje ono 100 kola da je prolazilo. I čekam ja sad, čekam u ulici da svi odu naš, da svi sviraju, da idemo mi zadnji. Ja u svoje glavi, ne znam, sam rekao ja naglas to kao da ne daj da udarim nekoga? Nisam. Ja u svoje glavi razmišljam, ono, valjda su svi odgovori, niko ne voze pijan, valjda mi niko neće udariti. I prođe cijela kolona, rekao, dobro je, sad mogu ja da izađem. Pogledam levo, niko ne dolazi, pogledam desno, ovi odlaze, što su išli. I ja krenem u rikvec, međutim, komšija, to jest komšnica preko puta, je izašla pre mene, i ja u rikvec, i zovem ku auto. Looking at me, you got me mesmerized. Ispravim. Kako si ispravit? Aha, to, da, može se ispravit. Četkom. Da se on nam da, za veko nije da. S vakumom, da nisam ja udarim. Milana kaže da ima čep, koš probati. Ali neka mala ili velika? Biću, nije moj auto, dići sad da tu čep, da. Ma neć. Evo ga, Citroen. Kako se osjećam? Da. Glupavo se osjećam. Ja se iskreno osjećam ponosno. Što? Svi treba nekada se udariti. Pa jest. Dalje sad nego da je nešto opasnije. Treba probiješ lijeca. Ajmo mi nazad ljudi. Znači udarimo što nekog sada. To je bio moj prvi saobraćajni udes. Sam ja nekoga udario. Prvo sam mislio kao, kao ono desilo se. Međutim, dosta mi je kao ono malo potreslo moje samopouzdanje tokom vožnje, jer nikada nisam imao ništa ni blizu sudara. Ali evo sad već, to je bilo u septembru, sad već kraj godine i sad se vratio na staro. Međutim, u periodu kada je izašao, ako sećate još film od Toma, jako dobar film. Znači, 10 od 10, najbolji film srpski ikada. Na prvo mesto Toma, onda jedno 20 mjesta praznih i onda ostali srpski filmove. Iako ima baš dobri srpski filmova, to jest domaćih filmova, Toma, brate... E, a tada kad smo gledali taj film prvi put, ono, išemo sa Gocinim bratom i na parkingu neko je meni udario Citroena, ništa strašno, i ostaje mi ceduljicu u fazonu, e, ovo je moj broj, udario sam ti auto, nisim vremena da te čekam. E, sam da javim za auto, da nije ništa strašno, malo plastika se iskrivila, ali sam sve namislio nazad. Ja sam, ili vozim ovako i bukvalno kako idem, malo sam lako otišao široko, bukvalno za neke auto nisam mogu da ga obiđem i ne gledam tu mi govore koč koč, ja mislim, malo sam pokovni. Nije ništa strašno, stvarno. Da, iako je malo nešto stvarno, ono, ja sam ti ima dok nam nije problem. Ne, sve je okej, sam da javim da se ne brineš, to je to. Hvala vam, iskreno, pa šta nam mogu. Uživaj, ajde, čao. Ništa, to je to ljudi, nadam se da vam se svidao story time o mojim saobraćajnim nesrećama. Like i komentar i share za uvek ako želite još story time-ova. Nemojte ljudi ništa se brinjete, saobraćajna nesreća, više kao neki saobraćajni udes, nije bio ništa strašno kao što vidite, živ sam. Ali do sada ste vidjeli najekstremnije mukbangove, zlatna krilca, najveći hamburger, najljuće nudle, a sada mukbang luđi od svih. Mukbang koji menja sliku YouTube-a. Da perem ruke. Mukbang zbog kojeg nikada više nećete isto gledati na život. Pola žužua i pašteta. Kako se, zašto tako čudno rekao pašteta? Danas ljudi štedimo pare, zašto jedemo kupimo veš mašinu. I samo danas štedimo pare. Probaj god. To ona zidarska. Majstorska. Ej, bre, to je velik zalij. Kako bi cijenila Dijana 10? 9,5. Greška. 9,5 od 9,5. Zašto ljudi kad nešto ocenjuju, tako ocenjuju od 10? Ti mnogo si pametna, nema šta. Isto je, da li da kažeš 12 od 12 ili 10 do 10, isto je li da? Jest. Znaš li zašto toliko manje od mene, brate? Ovo su ljudi koji jedu žužu s paštetom, ovo su ljudi koji ne jedu žužu s paštetom. Mislim da nije dobra ideja raditi mukbang sa začinjenim nosom. Bude mnogo ekstremniji. Time označavamo kraj mukbanga.
Ne, fuj! Hlad! Ti stalo meni govoriš ako si ti dobra glumica, tako? Ne, ne govorim. Trebaš da glumiš scenu, ti si specijalni agent. Ti pokušaš da aktiviraš bombu i ne uspeš. Da deaktiviram. Pokušaš i ne uspeš, trebaš da nazoveš Obamu i da mu kažeš da nisi uspjela da spasiš ceo svijet. Hlad, nemoj da jedeš ništa. Viš to, nemoj sad da mljackaš. Aj, možeš kao hakuj. Hlad, nemoj jesti, mljackaj ti! Viš kući. I akcija. Plava. Nisam uspala. Ja ne postojim. A šta ti? Kamera ne postoji. A šta se to čuje? Pa kao nisi uspala. Aha. Ne. Zašto smeješ? Nemoj smijeti mi. Znaš kako vam glumice ako kao? Nemoj se smijeti, moraš Obami da javiš, ajde brzo. Nemoj! Cijela sveća da eksplodira, vrate! Zove se sve! Kakav ti bila glumac? Bukvalno eksplodirat će svet, možeš da zoveš Obamu. Halo. Obama ne zna srpski. Hello, hello Obama. I gotta tell you something, man. I failed. We're all gonna die. You only have 10 minutes. Go pet your dogs and say goodbye to them. I'm gonna pet mine. Goodbye, man. Dobro, ne znam da glumiš šta, nisam ja glumica, brate. And the Oscar goes to... Goca! Znači, tebe je neko pitao da mu pričuvaš kerove. A ti si jednog izgubio. Ti si ga vidio da je poginuo. Samo Kratos. Kaži, akcija je. Kratos si izgubio. Znam, javljam tebi da je Kratos. Slomilo se. Akcija. Vuku u nekim trenucima sam mislio da više voli njega nego mene i tebe. Nije samo što će njoj falit, nego će i meni falit. Kod veterinare i... Čekaj, moram pozit cel ponovno, moram smisliti neku priču tamo zesli. Evo mi u čekovnici i... Sad je izašao veterinar i rekao je da nije mogu dao sve od sebe i, nažalost, kada se o sudbine već bila. E, okej je. Jednako je bio napor, znači, wow. A nisam najbolje, ne zaslužio. A, brate, ja sam loš glumac. Pa jesi. Oca. Nema kreta se više. Samo je hlad ostao. Kreta se. Hlad, jesi dobro? Ja, ovo je već bilo dobro. Ovo je bolje, no? And the Oscar goes to... Dario! Zašto se ovaj Oscar ljubi i nije bilo je uši? Sljedeći segment. Uzimamo pare i ne kupujemo veš mašinu. Ne, nešto u vremenu. Kupimo usisivač i kao ono na reklame, ako prospemo nešto mrvice, ako vodu, ovo ne usisamo. Šta je to pored tebe, bukvalno? To je govno malo. Ne imaš nijednu veš mašinu, ti još da uzmeš drugi usivač. Ovaj usivač je toliko loš. By the way, bio je 3000 dinara. Tako da ono uši da je loš, razumeš. Katastrofa. I mi smo ovaj usivač bili kupili, zašto nam su... Čemo da uradimo update šta se desa s onim parking senzorom što pišti. Aha, ajde. Si ga snimio? Imamo neki problem? Ništa. Ne pišti. Ću dobro, ne pišti kao inače. Smirio se. Nisam ga pojačao. Jesi. Nisam ja kriv. Ti si ga pojačao. Ja čuješ? Čujem. Isti odlučiš da ćemo uzeti novi usisivač. Wow. U stvari
sad i jesam. Zašto ovaj usivač, kad usisaš sa njim, smrdi na cijelom stan, neku paljevinu, brat. Neki ljudi koji nas prate od sad ne shvataju, ali ja ću kažem ovo. Ljudi kad odrastete, kad kupite takvu usisivač ili veš mašinu, bićete srećni koliko ste imali 10 godina kad da nam raznese barbiku. Jeste pravo, što sam ja bio sretan kad sam dobio barbiku. Isto koji saštaj da kupim usisivač. Ja imam nekad barbiku. Imam sada barbiku. Imam dve sestre, sam odrastao s jecom i s Milom. Znači, brat slutke, aj čao brat. Doduše, ja sam imao neke kao svoje. Ima svoje? Nisu bile lutke, nego kao, više kao plišane igračke. Nigde ja nisam htjela da se igram s barbikama, nego mi njih dve nisu dale. Ne diraj mi brat s Chloe i ne znam kako se zvale. Koji će biti po redu kućnja para koji si kupila i koristila ga dve nedlje? Nemoj da lažeš, ja jedino što sam... Šta je bilo sa onim zacijeljenjem? A to uve govoriš, pa to je jedino. Šta je bilo sa blenderom? Tu je kuće. I kad si ga koristila zadnji put? Nisi. Dobro, usisivač, brate, pa valja ćem koristiti usisivač, brate. Dobra, ajde. To mi je Mjesić preporučio. Blender? Ne, usisivač. A ne znam, zašto sad ćeš kupiti još nešto, neki mikser za kafu koji ne piješ, brate? Koliko sam te puta morao odgovarati od aparata za kafu, brate? To sam te da kažem, sad ću kupiti aparat za kafu. Ovo, molim te, koji put plaka ću, brate. Neću, je. Ima blower function, možda duva. To, tako ćemo čistiti na snijeg. Duje te. Da, šta je ovo? Sparkira. Sparkira? Šparkin. Šta je Sparkin? Pa ima svoj, vjerojatno, taj neki. Ali zakoče, znači, stvarno, gledam usivač, usisa, brate, šta je... Tako da je dobro, recimo. Otkud ja znam, uža, gadan je jako, brate. Pa nije već to gledan, lijek. Ajde, uzim ga. Još malo prošetam. Nemoj da stane ovo. To nema veće kolica. Zato ti me zvala sam da ti vučem kutije. Da. Kako oni Afrikance nosi na glavi? Pa oni balansiraju, ja mislim. Dari, ako mi razbiješ usisivač, ubit ću te. Ne, ja mi razbijat usisivač. Nije izbalansirana kutija. Ostajem. Je, pa s tim ćemo moći da sušimo kerove. Šta? Da sušimo kerove. S ovim? Da ima da duva. Kad ti susiš kerove kao prvo? Kad ne znam. Oh, no. Nisam vas video. Kada kažeš trošenje para, kažeš novi usisivač. E, ali pogledaj razliku, viš stara novo. Stari je lepši. Sad ću ga upalim prvi put i da nađe neke mrvice, da ima suda mrvice, tako da evo ovo tu. Prvo da usiseš te granule sve. A, malo mi je. Sve malo bacanje hrane, ali... Sada iskren, onda jedeš, jesi gladan? Ne račkam. Da li ima neke nastavke, one kao široke? Ima. Moram ti reći, Goco, drago mi što si kupila ovaj usivač. Vidiš? Ovaj stari usivač će baš biti problematičan za te sitne stvari. Jest, ovo će biti mnogo bolje. Samo jedna stvar ostaje, kako duva. Zašto ne vidim nikakve druge opcije osim ovo kao ono. Ajde, snimaj ti, snimaj. A, znam, obrneš crevo, šta? Obrneš crevo? Ne znam, ne osvarati. Daj šta, oh my god. Ne osvarati, ajde, ne znam. Aj, snimaj samo. Aaaa, najs. Znam se nešto obrne.